zbog posla. A Albanci, kako se oni kotiraju? U fenomenalno. Možda najbolje. Možda najbolje. Albanci, za Albanci jedino ne važi da su toliko odreči kao što su ranije bili. Jer Albanac ranije, kad ti kaže da će nešto da uradi, ti ne treba da razmišljaš da li je to... To je urađeno, smatraj gotovo, ideš dalje, odmah. Evo, čovjek će da ti da pare za ne znam ja, nešto ti, njemu ne treba potvrda, nikako, da si ti to njemu prodao. On zna da je to njegovo. Znaš, imali su neki, imali su jako tu besu njihovu, tu reč, kad ti da reč, ma ne znam ja šta da mu urediš, zato su bili cenjeni, a i cenjeni su zato što oni oko te droge i prostitucije, belog groblja, sve te najgore, te i najunosnije kriminalne aktivnosti, najuspešnije, jer su jako brutalni i surovi. A isto su organizovani po principu Sicilijanaca, porodičnom, znači čak i mnogo bolje, jer tu direktno otac porodice instruiše celu familiju. Ti ždeš, na primjer, u, ne znam ja, da u rudnik da kopaš ugalj, ti ćeš da budeš, da ideš na Oxford na univerzitet, ti ćeš o... Sve, celu por, ti ćeš ženskoj deci, ti ćeš da se udrži za toga, ti ćeš, sve, jako, jako, ovaj, taj porodični autoritet im je jako ukorenjen, i dan danas. I zato je ta, ne možeš da dopreš, kod njih je već insajdera teško naći, ajde ti izdaj Čaleta, ili strica, ili brata, ili, ne, tu je već nezgodno. Američka mafija, John Gotti padne zato što ga je Semi Bulgravano namestio. Sve doće protiv njega. Znači, najbolji prijatelj. E, ovo je već drugo. Ovo je već druga priča. Ovde je porodična, direktno porodično stablo povezano sa svim tim dešavanjima i brat brata neće da cinkare ni pokujica. Možda sada i hoće, kaže, malo je to opalo kod njih, ta reč se malo izgubila, ali ranije su bili strahovito po tome poznati, da drže reč.